Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi dobrodošli, stani, kako da počnem FIFA bez ovog. Pozdravljam vas, dragi prijatelji, dragi ludaci, dragi, ne znam kako da vas nazovem. Danas igramo FIFA 17, bit će veoma specijalna utakmica iz ne znam kog razloga, ali bit će specijalna. Situacija je sljedeća. Ovo je situacija sa kojom se borimo, kao što možete da vidite, imamo 4 poena. Izgubili smo 3 utakmice, jednu sam reč kvitao, to si izašao sam jer je kočilo. 2 smo izgubili baš onako lepo i jednu smo pobedili, jednu smo igrali nerešeno, imamo 4 poena. Potrebno nam je 10 poena da ostanemo ovde u ovoj diviziji. Ili da pobedimo sve utakmice, da odemo dalje. Ovo će da bude fucking zajebano. To je potrebno da pobedimo 4 utakmice od 5 da odamo dalje. Znači ako ovo izgubimo, mi moramo da pobedimo sve ostale da bi otišli dalje u 4. diviziju. Što će bude skoro pa nemoguće. Ali jebi ga. Idemo pa da vidimo šta ćemo da radimo. Inače ovo je tim koji ćemo da koristimo, čisto da ne bude da nisam rekao koji je tim. Znači ovaj tim koristimo, mnogo je lijep, mnogo je sladak, specijalan, tako da idemo. Ove ljude ne kapiram. Kada može sve da promijeni oko svojih igrača, znači formaciju, sve igrače. I onda stignemo ovdje gdje treba klikne ready. Ne, on odi i menja ovdje igrača. Znači ja sad treba njega da čekam kako on menja igrače. Ah, FIFA, dala si mi još jedan razlog da te mrzim. Pišam ti se usta. Evo ga, naš protivnik ima... Italijane. Sad ću da ih jebem u dupenci njihovo italijansko. Ah. Krećemo sa centra. Ovo mora bude veoma specijalna utakmica. Nećemo da rašujemo, nećemo ništa. Znači igramo lepo, opušteno, nenapadajuće. Slatko. Opa. Ova. Vratimo nazad. Vratimo njemu. Pustimo njemu. I gol. Pu jebote, kako dobar šut je ovo bio. Ali bilo je lepa, lep šut. E, nisam igrao FIFA. Nisam igrao FIFA jedno... Pff, ima jedno nedjelju dana. Tako ako sad izgubim, znajte da to nije zbog mene. Nego zbog, to jest nije zbog... Što ne znam da igram, nego nisam igrao dugo. Opa. Ajmo vam njemu. Ajmo vam njemu, ajmo vam njemu. Gol. 1-0, Bucky. They call me Big Papa. Put your hands in the air if you're a true player. Ah, they call me Big Papa. Kako sam ga otkinao, brad. Kako sam, moram da stavim načak. Kako sam ga otkinao. Eto, lepo, 1-0, 10. minut. Opušteno igraš i opušteno ti dođu golovi. Op, izvati, nemoj ti izvati, će ovo te lobo. To, bravo! Bravo kralju! Bravo! Idemo! Ne! Kako je stigao jebote, nisam ni gledao. Hamšik, beži tamo, kurac. Ajmo, ajmo, to je to. Ne možeš ti Hamšik. Jebote, ovaj Hamšik, brate, je ladno uzao na kraj loptu. Jebote, ladno Hamšik na kraj izvukao za njih loptu, ja ne mogu da verujem. Kakav ludak od lika. Definitivno Fernandinho ima najgori slobodni udarac u cijeloj igrici. Opa, idemo, idemo, idemo. To je to. Fellaini, uzmi je, uzmi je Fellaini, sine, uzmi je Fellaini, sine moj. Ovo najviše mrzimo, ovo najviše mrzimo, ovog El Sharavija, jo koliko ga ne podnosi. Roberto Firmino, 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 Roberto, Roberto Firmino. Da si stopilo sad, mamu ti jebe! Ja ne mogu da verujem jebote život, jao, kad je stopilo mi. Šta se desio sad? Ja mislim da sam malo fao da ja uzmem loptu ili sam ja uzao loptu. Lopta je pipnula mog igrača. Tako nešto. Tako da sad samo vučem na dole i izbjegavam bilo kako uzimanje lopte od strane njega. Sigurno ga drugari zovu na telefon, sad kažu Marko, Kraljeviću, hoćeš da idemo do kluba malo, jurimo neke ženske. Gol, boli me kurac. A daj mu gol, bre, jebem ligu, dupence njegove. Daj Fellainiju, Fellainiju, biga! Jebo, mamu, kako je ovo bilo moguće, polovreme 1-0 samo. Na polovreme, brate, vidi se da smo ga totalno otkinuli što se tiče svega. Znači što se tiče svega, otkinuli smo ga. Ali okej, pustit ćemo ga neka, neka se nadi, neka se raduje. A ova utakmica mislim da je na našoj strani. Kako ovaj El Sharavi stiže 95 pace Bellerin, ajde majke. Opa. Roberto, Firmino,
Roberto Firmino. Kako je to moguće? Ajmo, Fellini, primi loptu. Opa, Fellini, garao, evo. Fellini! Opa, idemo. Opa, evo ga, to je to. To je to, to je to, majstore. Ajmo, gol! Gol! To je to, 2-0, idemo, brate. Posle, ne znam koliko minuta, 50 minuta tačno dali smo drugi gol. Opa, video. Šta sam počeo da radim, ljudi, ja ne znam šta mi je danas. Video. Zamisli lobojem ga sad, to bi bilo for. Kako? Jao, Rashford, mladi, majmune. Ima neko što ima preko 20 pace, jel ima nekog? Nema nikoga, a? Tako je, Sako, tako je, bravo. Viš kako znaš, Sako. Jeste da imaš 30 pace, bio, ali si za to bomba. Što se tiče glave. To! Bravo! Ajmo napad, ajmo napad. To je to, to je to, to je to, to je to. Ajmo napad, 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 napad. Barzalji te bra, Barzalji te bra, odakle ti tolke noge te bra? Stani! Evo Steph Kuzima, Steph Kuzima, Steph Kuzima, Steph Kuzima, Steph Kuzima. Uči hači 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 he. Hači hači. Hači hop! Wuhuhuhu! Kako mu zabio sad? Izaš. Nismo stigli da vidimo posljednji gol, možda čak i vidimo. Pošto ga učitalo, možda čak vidimo replay. Ali nije se završio. Tako da ne znam, možda sad ćemo da vidimo da ćemo vidimo treći gol. E, hoću vidim posljednji gol. 62. minut. Znači ja sam ovdje... Šut, nije to to. Nije učitalo, šnacka na... Jebi ga ljudi. Ništa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Dobili smo eto još tih 3 poena. Znači, ako pobedimo još jednu utakmicu, mi smo sigurno ostajemo u 6. diviziju. Što se nadam, ono, da će tako i biti. Ali ako pobedimo još 3 utakmice, prelazimo u 4. Što je još bolje. Tako da, ja se nadam da ste vi uživali, to jest u 5. Nemam pojma nijako smo divizije, jebik. Vidimo se u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa sa FIFA 17. Veliki pozdrav, apara, pa. Peace.